Kako mi je dosadno. Šta želiš da radimo? Ne znam, ali nešto. Postaću deda na ovom kauču. Našao sam nešto interesantno u svom ormanu pre neki dan. Šta? Da vidim. Ovo imam još od kada sam bio mali. Nikada nisam isprobao. Hajde da vidimo šta radi. Ovo izgleda kao naš vremenski portal. Ovdje ne piše šta je. Postoji samo jedan način da saznamo. Ništa se nije promenilo. Hajde da vidimo kako je napolju. Vau, da li vidite ovo? Izgleda kao san. Mora da je to bio portal za druge univerzume. Hajde da istražimo. Jel ulazite, momci? Da! Kakav dan. Sva sreća pa nisam bacio onaj portal. Mogao bih da sedim ovde zauvek. Pipi, izgledaš drugačije. Ja, vidi tek ćurija. Vau, svi smo se promenili. Uklopili smo se sa ovim univerzumom. Misliš li da ćemo ostati ovakvi zauvek? Nemam pojma. Svakako nam je vreme da se vratimo kući, pa ćemo onda saznati. Da, možda nas portal opet promeni kad se vratimo. Auć! Nismo se promenili, to! Svaka avantura koju smo do sada imali nas je promenila na neki način. Da, pa šta ako je to sada malo očiglednije? To samo znači još novih avantura. Za nove avanture. Nove avanture! U kojim novim avanturama biste voljeli da vidite naše drugare? Napišite nam vaše predloge dole u komentarima. Pogledajte i naš prethodni video, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show. Vidimo se!